Gospodine Toliću, mi smo započeli jednu seriju razgovora sa direktorima javnih preduzeća. Imajući u vidu to da je Pirot u Srbiji afirmisan kao grad koji je uradio dosta toga i kao grad koji ima izuzetno uspešna javna preduzeća. Ulazimo u drugi period godine. Za nama je mnogo toga što je komunalac do sada realizovao i to vas svrstava među javna preduzeća ne samo ovde kod nas, već i u Srbiji, koji je ostvario mnogo, koji je napravio odlične finansijske rezultate, a sve to sa manjim brojem radnika od onoga što treba. Ja ću vas zamoliti da izdvojimo samo neke od značajnijih projekata koji su karakterisali ovih prvih 7 meseci, 8. Mi se nalazimo evo na početku zadnjeg kvartala, dve trećine godine je prošlo, mi smo, da kažem, i pri kraju naših investicija. Obično se trudimo da sve te investicione zahvate uradimo početkom godine ili do polovine godine, već smo, kažem, pri kraju, to se već i platilo svim dobavljačima. Imali smo taj ambiciozni plan finansijski za ovu godinu i, kažem, realizovali smo ga u jednoj ogromnoj većini. Normalno da je i ove godine bila kupovina kontejnera, onih prelepih mobilijara, to je već bilo negde u martu, aprilu, pa sam ja već zaboravio. Kupili smo onaj jedan novi kamion, dosta onih manjih investicija smo radili, bilo je dosta radova na grobljima, da li su to ljudi primetili ili ne, ne znam, ali smo uradili onaj prelepi plato na Tijabarskom groblju. Tijabarsko groblje smo proširili za nekih 70-ak ari, dakle 7000 metara kvadratnih smo otkupili novog zemljišta. To će zemljište uskoro biti u funkciji, dakle za nekih mesec dana će nažalost početi sahranjivanje na tom prostoru. Radili smo na sređivanju tih kapela, videli ste da je na Starom Pazarskom potpuno nova ta kapela, da je potpuno novi ambijent, dakle tu je bilo dosta ulaganja. Ono što nije tražilo neke velike pare, a mislim da smo radili najbolje, to je održavanje zelenila. Sva ona vrućina, 40 i više stepeni u jednom dužem vremenskom periodu, doveli su dotle da se moralo stvarno puno raditi, puno je bilo zalivanja. I evo u ovom trenutku mi imamo zelene površine, to je, verujte mi, da je Pirot jedan od retkih gradova gde su zelene površine i gde mi imamo zelenilo. Ja za ostale gradove kažem da oni imaju žutilo, dakle sve je žuto. Tako da i to, bez obzira što nije neko veliko ulaganje, ali je veliki uspeh jer je tu bio veliki trud. Vidite gradske stadione koji su takođe preživeli sve te i toplotne udare i sušu i bilo je tu puno toga. Tako da, evo, pri kraju smo, grad je završen što se tiče horizontalne signalizacije, dakle obeležavanja ulica, pešačkih prelaza. Ostalo je još nešto na kružnom toku i prema brani da se izvuku ove srednje linije, tako da... Javnu rasvetu održavate? Da, javna rasveta svakodnevno, potpuno uredno. Nažalost, ima dosta kvarova, pa se desi da prođe 5-6 dana dok mi uspemo da reagujemo, ali svakako i taj posao se radi vrlo, vrlo korektno, tako da na šestomesečnom smo, eto da i to ne zaboravimo, da kažem, imali 12 miliona ostvarenu dobit. Sada će taj devetomesečni obračun, pa ćemo videti. Dakle, opet jedna vrlo, vrlo uspešna godina. Nismo imali nikakvih problema, da ne kažem većih, već nikakvih. Podelili smo i tu solidarnu pomoć, dakle,
po odluci vlade Republike Srbije ili kako je već, imali smo pravo da jednu minimalnu zaradu zbog niskih primanja u našim preduzećima ispod proseka Republike i proseka grada, da podelimo jednu minimalnu platu i to smo isplatili radnicima, tako da kada evo posle 8 punih meseci sve to stavimo na papir, to izgleda vrlo lepo. E, niste pomenuli predivni park koji ste uradili kod Kalea, koji zahteva skoro svakodnevno održavanje. Da li ste poklonili gradu nešto predivno? Onaj kanal je konačno rešen i svakodnevno vidimo vaše radnike i tamo. To mi niste pomenuli. Da, pa dobro, to je već u onim stalnim poslovima, pa na to već zaboravljamo. Ono što svakako održavamo park i to, mislim, najbolje od svih parkova. Ovih dana, danas ili sutra, krećemo sa izradom onog platoa koji nam je ostao pored reke Bistrice, pored one česme. Dakle, tu treba nekih 250 metara kvadratnih popločati. To je deo koji ćemo raditi ove godine. Ostaće nešto za narednu godinu. Nećemo to raditi sada da ne bismo ometali radove na kuli. Tako da će taj park i ove godine dobiti nešto novo. Tu ide i 6 kandalabara nove rasvete, dakle, pored Bistrici, i taj plato prilazni, tako da će se i tu, to je negde oko 2.300.000 dinara, tako da će se opet nešto pomeriti u tom parku, opet će se nešto raditi. Jabučilo je tamo, izgleda ovako i onako, zavisno od oči koje gledaju. Što se mene tiče, izgleda izuzetno dobro. Pomenuli ste 12 miliona dohotka u prvih 6 meseci. Ajmo onda na onu drugu cifru. Koliko je vrednosno bilo investicija izraženo u para? Mi imamo plan za ovu godinu negde oko 45 miliona. Mislim da smo negde na 34,5 u ostvarenju. Ostalo je od većih investicija jedan kamion autosmećar i verovatno ćemo raditi izmenu plana, odustaćemo od te nabavke. Aplicirali smo, ako to lepo kažem, kod IPA fondova. Čista srpska reč. Da, kod IPA fondova i kod agencije za izbeglice, ili se tako to zove, da nam oni dadu jedan ili dva vozila. Obećanja su da će se to desiti 100%, tako da ćemo odustati od te nabavke, a kupiti nešto drugo, nešto verovatno vezano za zimsku službu koja je daleko, ali nama dovoljno blizu, tako da ćemo raditi verovatno izmenu programa, možda na ovoj sednici Skupštine ili na onoj narednoj, da ta sredstva opredelimo za neke druge namene. Upravo je to moje sledeće pitanje. Dakle, pogledamo u vreme koje dolazi kroz investicije, planove. Vi i ja smo konstatovali da u svakom kvartalu imate neke karakteristične poslove. Boga mi, dolazi jesen, dolazi zima, dolaze teži poslovi. Što se investicija tiče, nešto ste pomenuli, da zaokružimo taj deo. Da, mi evo odmah posle ovog vrelog leta i kažem uspeha što smo održali zelene površine, razmišljamo o zimskoj službi. Prošle godine je bila obaveza na nama da održavamo celu teritoriju grada, dakle i sela i regionalne nekategorisane puteve i grad i gradske ulice. Verovatno će se to tako desiti i ove godine, tako da već o tome razmišljamo, pripremamo mehanizaciju, imaćemo jednu veću investiciju u sređivanju našega ulta, koji nam je glavna mašina za zimsku službu, tako da će tu biti neke investicije od nekih 1,5 miliona, možda i 2 miliona dinara. I ono, nabavka soli, svega ostaloga, tražimo neku novu hemiju koja će bolje delovati od soli. Imamo natrium hlorid, pa imamo onaj kalcijum hlorid za one površine. Probali smo prošle godine magnezijum hlorid, nešto se nije pokazalo, ali
tražimo neku novu hemiju, kaže da sad ima novih sredstava, da probamo da i u tim uslovima kada je temperatura minus 15, minus 17, da možemo da razbijemo taj led, da li ćemo uspjeti, ne znam, ali na tome radimo i to bi bilo dobro da, eto, i na tim niskim, vrlo, vrlo niskim temperaturama da imamo čiste ulice, ali vidjet ćemo, kažem, to je u naznakama, neka hemija postoji, poprilično je skupa, da li ćemo uspjeti da je kupimo ili ne, vidjet ćemo, ali eto, razmišljamo i o tome. Nada Ožner mi je malo pre rekla da prestoji i jesenja sadnja cveća, ne znam čega sve, tako da je i to deo vaših posla. Da, da, i mi obično na to zaboravimo, jer je to svakodnevnica, kao što ovde sad imamo ovo cveće, pa ga nešto ne potenciramo posebno. Mi smo i prošle godine i ove godine zasadili negde oko 50.000 komada cvetnog rasada, što nije malo to. Sve to košta. Ja sam prošle godine rekao po jedan cvet svakom pirućancu, jer smo otprilike toliko. Sad ide ta zadnja sadnja jesenjeg rasada, ide sadnja hrizantema. Grad je bio, eto, lepo rascvetan, meni se svidjelo. Imali smo nekoliko sadnji od onih prvih milovanki, begonija, pa ono kane i sve ostalo, pa sada do ovih hrizantema. Pirot lepo izgleda, mi se trudimo da to još samo nekako dodatno ukrasimo, da damo taj kolorit i te neke cvetne efekte, i eto, 50.000 komada se zasadi svake godine. Ako možemo više, probat ćemo do godine i više. Ima površina na kojima može. Radili smo, evo da to kažemo, da ne zaboravimo, na jednom parku u naselju Đeram. To bi trebalo da u narednih nekoliko dana bude gotovo, dakle, jedna nova parkovska, mala doduše, ali nova površina sa onim većim sadržajima, i želimo da negde u oktobru radimo na parku pored železničke stanice. To je jedan veliki park sa jednom lepom drvnom masom, onako deluje kao mala šuma, da taj park malo sredimo, i verujem da ćemo uspeti. I to bi bilo otprilike. I na kraju imam dva pitanja. Jedno je škakljivo, tiče se, ja bih rekao, i republičkog problema, a ovo drugo je aktualno od pre neki dan. Broj radnika koji imate i dalje je manji od onoga što vam je potrebno, a sa druge strane imate i zabranu, dve zabrane imate, imate i zabranu povećanja zarada. Kako plivate u tim relacijama? Pa vrlo teško. Dakle, jedini problemi koje mi imamo jesu ta dva. Zabrana prijema radnika, mi imamo vrlo mali broj radnika, dovijamo se na sve moguće načine, dakle, mi smo potpisali sa sudom ili tužilaštvom da se kod nas služe one kazne, društveno korisni rad, tako da stalno imamo nekog na služenju tih 100 ili 120 radnih sati. Centar za socijalni rad nam je dva puta izlazio u susret i dao nam one radnike na 320, mislim, radnih sati. Imamo neke ljude na određeno radno vreme, imamo neke ljude preko agencije. Dakle, stvarno se snalazimo. Trenutno je 166 radnika u stalnom radnom odnosu, bili smo 193, problem je ogroman. Dobili parking servis? Tu nam je parking servis, dakle, ja sam to pričao, ajde da se podsjetimo, bili smo 172 u radnom odnosu pre nego što je došao parking servis sa 21, sada smo 166, ali to je problem, verovatno i kod drugih, ne znam, ali ajde, to je neki organizacioni problem, pa se to snalazimo, dovijamo na razne načine, ali je problem sa zabranom uvećanja zarada, sa zamrznutim zaradama, veliki kod naših radnika, već se osjeća to nezadovoljstvo. Biće 4 pune godine, dakle, moj mandat je krenuo jadan sa zabranom zapošljavanja, sa zabranom uvećanja plata. Evo, kraja mog mandata to i dalje stoji, dakle, moj mandat je prošao nekim zabranama.
A prihodi i ostvarenja svake godine sve veće i veće. Da, dobit je bila ogromna. Mi smo za taj četvorogodišnji, ajde kad sam pomenuo taj period, za taj četvorogodišnji ovaj period mi ćemo imati, dakle i ova godina je još u toku, imat ćemo dobit od nekih 60 miliona dinara, to je pola miliona eura, što nije malo za jednu ovakvu firmu, ali... Niste računali park koji ste poklonili gradu i da, to? Da, park, ma, bilo je tu puno toga i ja sam stvarno zadovoljan sa tim godinama, ali kažem, ovo su dva najveća problema i nadamo se da, eto i najava od strane premijerke, da će se plate povećati. Sada je pitanje u kom procentu, normalno mi imamo sredstva, spremni smo da odmah to radnicima isplatimo, da prihvatimo, ali je već nezadovoljstvo i ne samo da, dakle, ne radi se samo o zamrzavanju plate i zabrani povećanja, već su plate umanjene 10%, dakle, da. 10% je umanjeno, pa je onda to zamrznuto, tako da, kažem vam, jedva, da tako kažem, narodski čekam da nam se omogući da radnicima damo nešto veće plate. Mi smo kao komunalac ispod, dosta ispod proseka Republike, mnogo ispod proseka grada, pošto je naš grad dosta iznad proseka republičkog. Tako nećete da kažete koji je prosek vaš? Pa ja ne znam tačno, da sad ne pogrešim, okay. To je nekih 33-4 hiljade dinara, ako ne grešim, a Pirot je već na preko 50 ili... 59. Oko 50, eto. Tako da su nam stvarno niske plate. Ta priča o javnim preduzećima i velikim platama je priča iz nekih prošlih vremena. Ovaj četvorogodišnji period, nažalost, pao se meni, je unazadio dosta primanja, ali eto, čim se ukaže šansa, mi odmah isplaćamo. I na kraju kasnimo s ovim pitanjem i odgovorom, s obzirom na to da ste i vi bili u poslu, a i malo je krivica do nas. Vašar je završen, ajmo neke cifre, kažem. Da, pa Vašar je... Ja sam rekao da nikada bolje nije bio organizovan, da je to bio mali grad, da je bilo ulica, da je sve to bilo zaista na izuzetnom nivou i da nije bilo vašarđije, kako ih ja zovem, koji nije hvalio vašar. E sad da vidimo, vi ste imali preko 20 ljudi koji su danonoćno tamo radili, bez toga nije moglo, pre toga uređivanje, posle toga čišćenje, svega toga. Ajmo samo onaj matematički deo. Da, vašar je prošli bio je stvarno najbolji svih. Po organizaciji, uređenju. Najveći u prihodima, najveći po broju ljudi koji su tamo prodavali, po broju radnji. Organizacija je bila stvarno odlična, stvarno je sve bilo maltene pod konac. Ljudi su zadovoljni, zadovoljni smo mi. Nijedan incident nije bio. Bez jednog incidenta, što je također vrlo, vrlo važno. Sve smo to već vratili u prvobitno stanje, pošto je to prošlo već nekih 6-7 dana, dakle, gore je ta površina kao da vašara nije ni bilo, dakle, sve je opet sređeno. Mi smo prihodovali 3 miliona 920 hiljada dinara, što je za nekih 130 skoro hiljada više nego li prošle godine. Ali ste i dosta uložili? Da, ulaganje idu stalno. Cene su bile na istom nivou, što upravo potvrđuje da je bio veći broj radnje, dakle sa istim cenama veći prihodi, jedino iz toga što je bio veći broj ljudi i to je stvarno lepo izgledalo, onako jedna lepa kockica kao mali grad. Da li će toga do godine biti gore, ne znam, do godine će ta lokacija biti još atraktivnija kada ode koridor, kada se otvori koridor, ali dobro, ova godina je prošla, bila je odlična i finansijski i organizaciono i bez ikakvih problema, sa lepim vremenom, ne sa tolikom vrućinom, tako da su svi zadovoljni, zadovoljni smo mi, zadovoljni ljudi koji su gore boravili, eto, vaš je bio super.